Sinoć je gorelo staro zdanje, simbol grada Aranđelovca, simbol Šumadije, nacionalni simbol. Srpska stranka Zavetnicu upozoravala je aktuelnu naprednjačku vlast da ne dozvoli da staro zdanje postane stecište narkomana i beskućnika. Zato se to i dogodilo, pošto je vlast toliko neodgovorna. Od 3. aprila Srpska stranka Zavetnici će učiniti sve da rekonstruiše staro zdanje, da mu vrati pređašnji sjaj. Kandidat Srpske radikalne stranke za predsednika vlade Srbije Vojislav Šešelj izjavio je da se samo sa Rusijom mogu obezbediti ekonomski prosperitet Srbije i očuvati srpske zemlje. Mi, srpski radikali, nepokolebljivi smo borci za bratstvo Rusa i Srba. Rusija nam je najveći saveznik, a Srbija ne sme da uđe u Evropsku uniju. Samo sa Rusijom zajedno možemo da obezbedimo ekonomski prosperitet naše Srbije i sačuvamo srpske zemlje. Dok god bude poslanika Srpskog pokreta Dveri u Skupštini Republike Srbije, Srbija nikad neće uvesti sankcije Rusiji. Ubedit ćemo glasače Srpske napredne stranke da Aleksandar Vučić radi protiv srpskih nacionalnih interesa i da Aleksandar Vučić uvodi Srbiju u NATO pakt. Zato Srpski pokret Dveri mora da dođe na vlast i zato Srbija mora da uvek bude uz bratsku Rusiju. Predsednik izvršnog odbora Lige socijaldemokrata Vojvodine Saša Šućurović zatražio da se izjednači položaj domaćih poljoprivrednika i privrednika sa stranim investitorima. Upravo ti strani investitori u našu zemlju donose zastarele, prljave tehnologije koje nam uništavaju poljoprivredno zemljište na više desetina godina. Moramo stati na put tome. Jedini način da stanemo na put tome je da vratimo Vojvodine u Republički parlament. Zato glasajmo zajedno za Vojvodinu, za Vojvodine pod rednim brojem 12. Kad treba mi da investiramo kao domaći privrednici i poljoprivrednici, naša vlast kaže da smo mi lopovi. A kad dovedu sa strane pletače kablova, oni su to božji investitori. E od 3. aprila Srbija će ulagati 200 miliona koliko se godišnje daje za raznorazne strane investitore. Daćemo našim poljoprivrednicima, daćemo našim preduzetnicima, našim lekarima, našim profesorima, našim ljudima ovde. Kandidat za narodnog poslanika koalicije Moramo, Biljana Đorđević, izjavila je da se zalaže za kvalitetno obrazovanje, dostupno za sve i ocenila da je najbolji način da se to obezbedi povećanje ulaganja u prosvetu, a smanjenje ulaganja u vojsku i policiju. Nosilac liste koalicije Ajmo ljudi, Boris Tadić i kandidati za narodne poslanike Nada Kolundžija, Petar Radojičić, Vojislav Janković i Konstantin Samofalov posetili su Vrbas. Problem vode, vodosnabdevanja u Vojvodini čitavo je istaknut, pa i u ovome gradu. Kvalitet pijaće vode je izuzetno loš. To su mi rekli stanovnici ovoga grada. Grad sa ogromnim potencijalima, velikim potencijalima i poljoprivrednim industrijskim potencijalima. Podigla se jedno vreme industrija, pa je pala, pa se ponovo diže. Ali sam siguran da ćemo ponovnim osvajanjem vlasti, preuzimanjem upravljanja ovakvim gradovima, povratiti jednu neuporedivo bolju perspektivu nego što se je ona sada prisutna. Predsednik Zdrave Srbije i član rukovodstva koalicije Suverenisti Milan Stamatović izjavio je u Ivanjici da su Suverenisti garant da će i mesta u unutrašnjosti Srbije da žive i da se razvijaju. Ako glasaju za Suvereniste, glasaju za sebe. Glasaju za svoje mesto, glasaju za nacionalne interese, glasaju za decentralizaciju, glasaju za običnog čoveka i mi smo garant da će ova mesta u unutrašnjosti Srbije da žive i da se razvijaju. Svi ovi ljudi će vas sutra predvoditi i predstavljati. I svi vi... Vi ste ti koji ćete voditi narod. Kako i zašto? Pa lijepo. Mi dolazimo na vlast. Dolazimo te dolazimo. Oni odlaze te odlaze. Nosilac izborne liste Romska partija Srđan Šajn rekao je da je kupovina glasova urušavanje demokratije i pozvao sve kojima su nuđeni novac i paketi da ih prime, ali da glasaju po savesti. Razmisli kakav si čovek, kakva si majka ili otac, da li ti vrediš jedan paket. Uzmi od svakoga sve što ti nudi. Poslušaj srce, zaokruži broj 18, budućnost nije na prodaju.
Koalicija Socijalistička partija Srbije, Jedinstvena Srbija, Zeleni Srbija održala je u hali Spens konvenciju u Novom Sadu. Kakva je bre razlika između nezaposlenog Srbina i Mađara? Kakva je razlika između gladnog Srbina i gladnog Slovaka? Postoji samo jedna razlika. Da li vam je zemlja slobodna? Dakle, videli smo šta se dešava sada u svetu. Jer se lako može desiti da Srbija zbog velikih pritisaka bude na ivici, ali će ta ivica biti premijer. Srpska stranka Zavetnici je garancija da Srbija neće uvesti sankcije Ruskoj Federaciji. Da takav scenario se neće dogoditi. Takav ishod bi značio silazak sa zdrave pameti. Sami bismo sebi pucali ne u nogu, nego u glavu. To bi bio kraj, konačan kraj i naše privrede, i naše državnosti, i našeg opstanka. Od ukupnog broja državnih subvencija za privredu, 93,5% dali stranim kompanijama, a jedva nešto preko 6% domaćoj privredi. Pa da li je to, ljudi, normalno? A gde je domaći privrednik, a gde je domaći preduzetnik, a gde je domaći zanatlija, a gde je domaći poljoprivrednik, a gde su naši freelanceri, gde su, dakle, ljudi koji bi trebalo da ostanu da žive u ovoj državi, da mogu normalno da žive od svoga rada. Republika Srpska je bezbedna kuća za naš narod s one strane Drine. Stvorena je u pravednoj borbi za slobodu, uz mnogo žrtava i odricanja. Republika Srpska nije genocidna, nego slobodarska tvorevina. Kuća za sve ljude koji u njoj žive. Naš Ponoš, predsednik. Sukob koji se trenutno odvija na istoku Evrope je pokazao koliko je važno imati snažnu domaću privredu kako bi se umanjile posledice ekonomske krize. Zato ću kao predsednik države uložiti sav svoj autoritet u jačanje domaće privrede kroz drugačiju raspodelu subvencija, čime će mnogo više novca biti dodeljivano domaćim privrednicima, ali kroz ozbiljnu strategiju reindustrializacije zemlje u kojoj će posebnu ulogu igrati namenska industrija, jer je ona uvek zamajac tehnološkog razvoja, ona je izvozno orijentisana, a njenim jačanjem se jača odbrambena sposobnost zemlje.